Za Vericu Kaplarević, jedinu vodeničarku u kraljevačkom kraju, posla u vodenici i oko nje ima uvek. Naročito zimi kad Mirajićku reku okuje sneg i led. Najviše posla ima novembar, decembar, januar, kad su slave, kad su svinjokolji, Nova godina, Božić. Dok iščekuje retke pomeljare, Verica se seća vremena kada su vodenicom gazdovali njeni preci, čuveni vodeničari. Imalo je pomeljara, imalo je naroda, radilo se, mlelo se, činila se usluga za stoku, za sebe, posle smrti muža, pre jedno 15 godina, možda i malo više. Ja sam rešila posle očeve smrti da nastavim ovu tradiciju. Od oca i nasledila ljubav prema jednom od najstarijih zanimanja i poštovanje prema svakom pomeljaru. Ujamio je najmanje važan. Lepo je biti sa narodom, popričati, čuti njina neka životna iskustva. Pa iako je pomeljara sve manje, da održim ovo koliko bude mogla. Zbog kvalitetnog brašna i dobre usluge, Milivoje Todorović nije menjao vodenicu na Mirajićkoj reci više od pola veka. To je jedina vodenica koja radi od tih 15 koje su radile ranije. Samo ona radi i mnogo nam znači. Vredna vodeničarka iz Mirajića odavno ne radi u struci. Lakši posao poljoprivrednog tehničara zamenila je selom i nasleđenom vodenicom i tu je našla svoj mir i deo prave sreće.